nekad je tvoje telo bilo crna pustinja. I gibali smo se u neparnom ritmu. Naša ambidextralna ljubav. Zid se oslanjao na naše senke. Tišina je vrvela od aplauza jutarnjih duhova i ptica, koji su jedini imali uvid u nas. Bravo! Lepi ste, tako sklupčani i nastavljeni jedno u drugome. Ja sam svuda, u svakom času, u vremenu i prostoru. Ali to mi ništa ne vredi. U meni je toplina koja je iščašila svoje zglobove. Sve mi nude, a ništa ne daju. Možda samo plave cvetove po vratu i tek ponekad zagrljaj.